Ivo, ti možeš da počneš. Ajde, dogovorite se. Ne, Boško, počne i ja sam jedna. Samo ti kaži, da šta mi rekla? Neću, brate. Što ja sve vreme... Neka, pusti me, nije lakše, odmorim dušu. Ja kad ne mogu da izdržim, ja bih progovorila na lakat, tako da ne sekiraj se ti. Čekaj, a što sad priča, kada ti mi malo pre rekla, kaže da nema te drama, nema te dramatike bez sukoba. A tako, ja kažem, sukob je osnova svake drame, ja mnogo volim. Kad imamo sukob, jer onda je zanimljivo. Čim imamo sukob, više... Stano. Ajde, boli. Šta si teo? Nikad, ovo nikada. Zapamtite, ovo nikada. Ovo smo mi malo... A dovo je realno. Nemoj, pusti, treba. Ma treba da se kaže, svakom ruka da treba da... Nikad. Dobro. E, hoće da ovo... Šokira nas. Radio Mileva. Radio Mileva. Gledaj, postoje serije koje se vole, postoje serije koje gledaju jedni ili gledaju drugi. A postoje serije koje se obožavaju. I postoje serije koje se obožavaju. Ja, evo, prosto obožavam situaciju da sam te video u... Evo, u posljednje vreme, upravo u toj seriji, u partnerskom odnosu sa neverovatnom Olgom Odanović. Jeste, malo reći neverovatno. I sa tom celom ekipom koja se zove Radio Mileva. Znaš kako, ja sam, pojavila sam se u prvoj sezoni Radio Mileve kao specijalan gost, tad sam igrala, kako ti kažeš, Zvezdanu. Nije Zvezdana, nego je Zvezdana. Ne dodaj akcenat. Ne dodaj akcenat, vrlo je da. Ona je jedna interesantna žena iz kruga dvojke koja dolazi da se žali kod Mileve zato što ima problem sa svojim suprugom koji je vara, jel? Međutim, to je nešto, ljudima se to strašno dopalo i oni su rešili da vrate Zvezdanu na velika vrata, tako što sam ja odjednom dobila mnogo više prostora. Dolazim sa potpuno drugim problemom. Međutim, tu se otkriva i Zvezdanin talent za pevanje, pa ona reši da nastupa u Tavolinu kod Dače i tako dobije svoju prvu šljaku, što bi rekli u narodu. Tako da, lepa žena nije samo tu da bude lepa, već i da nešto zna i da radi. To je, ja mislim, naravučenije tih epizoda i na kraju se, naravno, vrati svom suprugu. Ali je jako slatko, jako lepo. Mi smo se mnogo lepo družili, umirali smo od smeha. Znači, jedva smo snimili neke scene, toliko je bilo zabavno. Tako da, ja sam onako srećena i počastvovana što sam bila deo te ekipe. To kaže, ja sam juče pričala sa Danicom Nikolić, ona kaže, to je zlica koja se obožava. A da, ja sam ona koju najviše vole da mrze, to se tako kaže. Ali to nije lako glumcu kada dobije ulogu zloć, pa ni ne prvi put. Kako si, kad ti dobiješ takvu ponudu, šta radiš s njim? Kako se osjeća? Pa znaš kako, ja sam, pošto to samo igram, dok neko drugi nešto ne napiše. A zašto? Pa ne znam, verovatno pričali smo o tome kad smo se dogovarali za ovu emisiju. Ja verujem da na fakultetu u Dramskih, a i na Novosadskoj akademiji postoje dva smera. Jedan je srpske majke, a druge žrtve nasilja u porodici. Ja kako ne spadam ni u jedan od te dve podele, a i ti kao što bih smela da primetim, ja onda dobijam te uloge malo začudne, čudne negativce. U to spadaju i prostitutke, zato se obavezno dobija nagrada, prognane princeze i sve ostale strane žene koje dolaze u našu zemlju. I prođu sve i svašta. Ali dobro, tebi se ipak to nekako isplatilo. Ipak ideš, radiš. Pa jeste, radim. Što verujem da, pričali smo dok smo se dogovarali, biti lepa, zgodna i uspešna žena u Srbiji je onako, mač sa dve oštrice, rekla bih. Jesi to tako ti doživjela ili ne? Pa znaš kako, ja sam još od vremena akademije, stalno sam doživljavala to, jao, divni ste, Jelena, previsoki ste. Aha. Mnogo ste plavi, nama treba tamna glumica. Ne, prosto ta, jako imate oštre crte lica, ne uklapa. Uglavnom su svi muškarci bili uglavnom niži od mene, to je bio problem. Mislim da Glogovac nije bio niži od mene, Vojin Četković nije niži od mene i Vuk Kostić i to je to. Šta se buniš, pa nije ti loše zapalo? Pa nije, dobro, ali vidiš, ali u mojoj generaciji nije bilo takvih. I onda sam baš bila onako, čekala sam da dođe mojih 5 minuta i rekla sam, kad dođe mojih 5 minuta, ja ću to i da iskoristim. Tako što ću da radim na tome. I radila sam puno, serija koja je bila jako popularna, iako sam ja pre toga igrala u Ateljeu 212, u Zvezdari, dobila nagrade i tako dalje, ono što zaokupira pažnju publike je uvek ono što je u prime time-u, odnosno ono što je na televiziji svaki dan. I ta serija jeste bila popularna, gostovala sam i tim povodom. I ja sam nekako, iako nisam bila glavni lik, i igrala sam negativca, uspela nekako da se jako lijepo izborim za svoje mesto. Jer ljudi vole kada žena ima problem. Mi smo ljudi, ne mislim da smo mi nacija zaljubljena u probleme. Ne? A što? Pa zato što je zabavno i nekako, ne možeš ti da se poistovetiš sa jednom ženom koja izgleda tako malo drugačije, koja je sva distancira, odmah ona je ovdje zla je, katastrofa. Mora da ima neki problem koji zbližava se problemima okoline. I tako, i onda je to taj sukob unutar nje koji je publici interesantan. A šta je onda, ali dobro, a evo sad da vratim još malo na Milevu, onda vas dve nastavite priču. A šta je onda, koja će roli u toj seriji Radio Mileva, tu pamfletski
ili deklar, svi kao imaju probleme, ali vidimo da su to fake problemi. Sve je dobro, sve je veselo, sve je lahorasto. Svi su ljubavni, svi se vole, a mi ipak obožavamo tu seriju. Zato što je humoristička serija koja na jedan šaljiv način ismeva naše ismeva i u stvari upozorava naše društvo, ukazuje na... Jako je teško, kažem, identifikovati se. Pričali smo i malo pre u režiji o tome. Ljudi vole kada je tu različit profil ljudi. Zato su iz tog razloga su i Kamiondžije bile jako popularna serija. Zato što nije Srbija samo Beograd. Srbija je mnogo više od toga. I ljudi vole kada u nekom od likova prepoznaju sebe. Možda baš u toj stambenoj zgradi ima jedan slikar. Možda ima jedan majstor i tako dalje. Ta struktura likova po stambenim zgradama je zaista takva. I to su neke bliže priče. Mnogo bliže neke kriminalističke serije koje su isto tako zanimljive i ljudi ih gledaju. Ali ovo je jedna priča koja je bliska narodu, bliska publici. Samo ti kažem zašto ja mislim da je narod osjećao kao blisku. Evo to razmišljam. Znam kad sam došao u tu svoju zgradu. Koliko su to svi kad smo ušli u tu jednu zgradu, koliko smo svi bili bliski, svi smo se znali, kako se svi smo znali. Svi te pita, gde ti mali ti dobro, jeste vi dobro, kao rođaci. Mislim da to nešto što smo izgubili u svojim zgradama, gde smo se doselili ili sa novim susedima s kojima se ne znamo, mislim da je to ono što volimo kod ovih. Koji žive kao jedna porodica, čak i ako postoje snajper babe, čak i ako postoji da ti ja kažem šta je bilo kod tebe, čak i ako to postoji, to je nešto što nam nedostaje i što nam fali, što osjećamo sebi blisko. Vidi, to ponekada, Jelena to zna, ponekada neke ekipe koje imaju sreću da im se desi ovakva nevjerojatna hemija kao na Milevi, onda oni znaju šta znači kada su ti dobri glumci, kada ti je dobar kast, kada je dobar tekst i onda sve se, prosto se sklope sa zvezde. I onda se desi velika serija, omiljena serija i fantastična glumica kao što je Olga Odanović koja to može da iznese, stvarno je mnogo smiješno. Sutra nam se javlja Olga. Stvarno, odlično. Mi smo stvarno umirali od smeha, žena je potpuno neponovljiva. Tako da i ovo jeste pisano za nju. I svaka, ja mislim da je svaka uloga koja, svaki glumac koji se pojavio uloga je malte nepisana za njega. Tako da su nas jako lepo pogodili i lepo i radujemo se. Nadam se da će se Zvezdana, odnosno Zvezdana, vratiti u sljedeću sezonu. Pa nemoj sad ti ideju na Karadžoš. Nemoj što, da vam kažem nešto i prepuštam ti reč. Ja volim, zašto samo, ja volim i taj Kruševački, ja volim. Ali ja sam iz Lazarevca, ja nemam nikšto, ja sam žena faktički sa magistrale, iz Elea. I malo i Crnogorskog, malo Hercegovačkog. Evo sad sam slušala vašeg doktora, tako i treba. Osim toga, književan jezik nije ono što se priča u Beogradu, nego šumadijsko-vojvođanski. Sa dužinama. Sa dužinama, tako je, odnosno Valjevo. Valjevo nekde najbolje, Valjevo najbolje govori. Amazon Prime, ne smo da zaboravimo pre nego što odemo, da. Dobila žena ulogu u jednoj ozbiljnoj produkciji, svaka čast. Molim režiju da nam pusti trailer prvo. Da, ajmo prvo. Znaš zašto sam htio? Kaže onda, igram u ovom filmu, ja kažem, sad će mi pošalje trailer, a nje nema. Slučaj ne zaboravio, ali igra u tom filmu. Ma ima je. Dajte mi taj trailer. Čekajte samo da vidim dalje režije na. Ajde. Ja sam poslao jutros, dok ne bude, ajde mi da pričamo. Kako se to desilo uopšte? Ja sam ulogu dobila sasvim slučajno na castingu, snimala sam seriju, došla sam kući, dobila sam taj self-tape. Jako sam se iznervirala tog dana na snimanju i to snimila. Gde je bio casting? Casting je bio u Beogradu, to je sada jako popularno da se snimaju self-tape-ovi, da se to šalje, pošalju svom agentu, on pošalje casting direktoru, casting direktor šalje režiji, produkciji i tako dalje. I to se onda izabere. Ja sam, stvarno sam onako, nikada se nisam u životu manje potrudila da nešto uradim. Mada sam imala acting coacha, radila sam sa Adamom Davenportom, on me spremao, već neko vreme idem u njegov studiju, onda smo kao ajde zajedno to da pokušamo da uradimo. I onako, totalno neočekivano. Ja mislim da glumac kada otpusti tu želju, da grčevito nešto želi, onda mu se otvore sva vrata. Izvini, acting coach, iako si završila akademiju, zbog razlike, zbog jezika ili... Pa ne samo zbog jezika. Ja verujem da glumac mora da radi na sebi do kraja svog života, ukoliko za to ima mogućnosti, i na različite načine. Tako da ja ne idem samo na časove glume, idem na časove pevanja. I šta god imam priliku da dodatno naučim uz svoj posao, mislim da je gluma malo kao vožnja bicikla. Nikad ti ne zaboraviš da voziš bicikla, ali kad ga nisi dugo vozio, malo ti je frka. Naročito na nekom drugom jeziku. Ili na nekom trećem jeziku. Ja kažem, i to sam doživjela, da govorim i na trećem jeziku. Koju uopšte ne razumem. Tako da, bilo je zabavno, ali meni jako korisno. I stvarno nisam očekivala. Ja sam pročitala taj tekst, neku sam situaciju napravila tako. Oni su mene samo zvali da me pitaju zašto pobogu ta žena pije kafu kad joj je umro rođak. Ja sam rekla, ja sam to tako htela, bilo mi je to banalno da sad ja
Možda sam previše gledala Kuma, ja mislim. Kao, ja ću to tako, kao, reditelj je bio šokiran, možete mi ponovo da snimite to, ali bez normalno, kafe. Bez kafe. Stvarno. Da, ja sam nešto kao pila kafu, mrtva hladna, on je bio šokiran, valjda od stotina tih devojaka, sve su plakale, sve. Nekad je fora da nađeš nešto... Iz kontre. A, da, pa iz kontre. A, normalno. Veš, ali ove, bilo je... Šokiran, ali te uzeo. Jeste, da, i onda snimanje, imali razlike, kolike su, ima sigurno. Pa ima razlike u tome što, naravno, oni su... Razlika je zapravo, da budem potpuno iskrena, u tome samo što oni imaju više novca nego mi. Mi imamo fantastične glumce, fantastične filmske radnike, produkciju, sve. Oni imaju više para i više mogućnosti da to nešto puste. Eto, na primjer, ovo je Amazon Prime, spoljna je produkcija, u dogovoru sa njim ovaj film je realizovan, ali hoću da kažem na kakav način. Prosto imaju više mogućnosti. Da. Mi smo malo tu uskraćeni, ali borimo se dobro. Evo, svakim danom izlaze neki novi filmovi, ja se radujem. Pričat ćemo i o tome. Da, hoću ti kažem, samo Rate Šerbeđe je bio ovde kod nas i, kako ti kažem, lepo je pozvati se na neke vanredne... Omiljeni negativac. ...ljude i omiljeni negativac, jeste, ali jeste. Na vanredne ljude. On pre svega uvek ukaže poštovanje prema svim mladim, pre svega priča o drugima. Znači, to je, i kaže, pitali smo ga jednom prilikom, kao, a u čemu je razlika između naših i onih hollywoodskih? Kaže, pa jedni i drugi su dobri, ali što naši umeju da izdrže krupan kadar. To ti je odlika glume. Tako da, ne sumnjam da si bila dobra, a tu je trailer. Ajde da malo smo pustili da ispričam o tom filmu, a onda evo ga sad i trailer za Guess Up. Everybody trying to hate on me. Tell my mom fuck all. Man got paid, yeah? Man got paid. But... Well, you can't give your big brother a hug and say thank you, thank you. You treat this like a job. You can have anything that you want. Do you want this kind of money in your hand? Hey, Spots, come on stage, my bro. Make some noise! It's Spots, you don't want to see flames. Too gassed up when we enter the place. It's a fucking robbery! I've got to get paid! Where's the stuff from the jewelry shop? Fuck, let's go! I don't care if every single one of you dies. I want my fucking jewels. Now! Now's not the time to be running out of gas, you know, bro. We gotta be focused on what we're doing, Ash. I'm 14. I shouldn't be hungry. You got a big weight on your shoulders. You carry it fucking well, bro. This shit does go south, Ash. I don't know fucking kid gone away for life. They're just fucking kids, man. What do they know? Has it got something to do with you? Get off me, man. I haven't asked you. What is it that you want? You know, one day, maybe I could have my own thing. Coming soon, 24. kada? Coming soon 7. februara. Film je doživeo svoju premijeru zapravo na festivalu Britanskog filmskog instituta, tad je prvi put prikazan, a zvanična premijera, ona bioskopska, kreće sad 7. februara u Londonu. Znaš kako smo ponosni, jelo? Hvala. Kad te vidimo. Ja sam... Vidite kažem šta će se desiti tamo. Šta? Šta će se desiti? Gledajte, ona za televizijsku emisiju 3 dana bira haljinu. Nije baš tačno to bude skroz. Dan, dva. Ona za nastup u Domu sindikata 20 dana ranije zna šta će da obuči, to je uvek ono perfektno. Pa neka i treba. Znaš šta će da obuči? Naravno da znam. Ne, nego će da ide kod, mislim, ne sad sam stilizovana. Ne, i treba tako. Pa ja volim to, meni je to nekako respektabilno za posao kojim se bavim. Uživam u modi, ti to znaš. Ti si čovek isto ponikao iz tog sveta i dalje se baviš time. Pa što se ne vidi. Mislim da je to lepo, da je to divno da glumica ima divnu haljinu. Znaš, ranije kažu kako si lepa kao glumica. Pa kako sad ja se ne pojavim tako? I respektabilno prema samom sebi, ne samo prema profesiji. Ma, uživam u tome i baš me briga što drugi ljudi pričaju. Ja se stvarno time bavim. Pričaju se lepo kada si ti u pitanju. Kada je posao u pitanju, neko možda misli o ovo ili ono, i o nama. Ali bitno je da radiš posao dok si zadovoljna. Ali što se tiče ovoga, kako se prezentuješ tim prilikama,
ali stvarno je lepo, znaš, kad prosto dođeš. I u redu mi je da je neko, ja ne volim, nikad ne bih došla na premijeru u Farmerkama i tako dalje, razumem ako to neko tako želi, njegov stav je takav, ali ja ne, ja uživam, biram, tako da se spremam za tu premijeru, biće jako lepo. Da, ima oni koji kažu da odeća ne govori ništa o nama, to mi koji se bavimo glumom znamo da je kostim sve. Pa kao onda kad dođe gluma, pa onda još kad naučimo tekst. Ajde samo pre nego što nam se... Čekamo Tinu Dačić, uključujem se iz Bugarske, tamo je u nekom dvorcu, pravi neke intervjue tamo sa bitnim. Ona i Nigo rade jedan novi format koji se zove Skijama kroz Balkan, na primjer. Oni znaju da skijaju uopšte. Pa da ti kažem, ko nije za sebe, nije ni za druge. Znaju da se uklabi to na najbolji mogući način, a pričam i o Tošitu Proenskom. Eto je lepo. Kada je muzika u pitanju, imat ćeš i koncert. E, tako, malo da zaboravimo da najavimo najvažniju stvar. Šalim se, u okviru Čačanske rode, pošto svi znamo da je Čačak bio prestonica kulture i bit će do marta, koncert filmske muzike, moj, Cinema Akustik, to je replika koncerta koji se desio u Dubaju pre par godina. Tako da, eto, premijerno u Čačku ove godine, posle ćemo videti, ja sam izbegavala, znaš i sam, da volim da pevam i uvek kao pomalo, ali zašto da ne? A sa čim ćeš ti nastupati? Ja ću nastupati, i ceo koncert je moj, znači sat vremena filmske muzike, Cinema Akustik. Samo ti je. Tako. Cinema Akustik. To je veliko. Jeste. To je koncert koji se već desio u Dubaju na Dubai Expo pre par godina, ali ja sam ga malo proširila pored domaćih stvari koje su naše. To šta? Pa svašta nešto, evo, bit će Balkan Ekspresa dosta. Ti znaš i sama, nema tu nekih ženskih pesama. Ovo je priča srca mog, istorija jedne ljubavi. Ajde, hoćeš da čuješ? Sad smo pevali, a može posle, hoćeš? Kako hoćeš? Znaš ti kad se i ja sama sa čerkama, ona im pevala Elzu uživo. Dođi sam da kažem, da možemo, Tijena će nam se smrznuti. Ajde. Tićo! Jesi to ti? Dobar dan. Jesmo sigurni da si to ti? Ja bubam se od Bulgarija. Šta kaže? Javlja se od Bulgarija. Od prekrasno to gradče sa mokom. Mnogo ste ubava. Ajme, blagadarja, merci. Aš učih da govorim i bulgarski ovde v Bulgarija. Razbira me sve. Tako, pokaži, brate, da si to ti. Evi, vsičko razbirate, to je mnogo hubavo, je. Dobro, aj sad malo ubavinjo da nam kažeš šta radiš, bre, ti u Bugarskoj. Evo ovako, ja sam u Bugarskoj, ja kapiram već 15. dan i nisam samo ja, nego produkcija Triangle pod dirigentskom palicom Tamare Grujić i Vuka Đokovića. A, tu ste svi skupa. Radimo, tu smo svi skupa, da. Tamara nam samo nedostaje, ali će nam se priključiti. Sutra snijemo na Staroj planini, radimo novi serijal koji će se emitovati, počet će se emitovanjem krajem oktobra na jednoj nacionalnoj frekvenciji, ali smijem da kažem... Smeš slobodno, kaži, mi smo vrlo... Na prvoj televiziji ćemo se emitovati, inače nam se serijal zove Skijama kroz Balkan. Pa jeste. Moj voditeljski par, muški, je Nigor Lazić. Znaš ti da skijaš, Tićo? Jer on skija. Da li nije? On skija, tako. Ja sam probala sam da stanem na skije. Dobro. Nisam pala. Ali nisi ni opet stala. Instruktori su rekli da sam... Ali ne, samo ti kažem, instruktori su rekli da sam ono, prirodni talent. Ali sam ustanovila da mi je najljepše skijanja kad izujem pancerice. I sedneš na kuvano vino. Pa dobro, manje više, ja više volim čaj. A, dobro. E, ajde, znaš šta, prvo mi reci, bili si danas u nekom dvorcu, koga si intervjuisala danas i juče, to si mi nešto nagovestila, da će biti neki bitni ljudi. Danas smo bili, nećeš verovati, između ostalog i u dvorcu cara, koji nekad je tamo živeo, car Ferdinand, pa Boris III, a sada je to kao letnja rezidencija i kao muzej, sad je u privatnom vlasništvu carske porodice, do 2002. je bila u vlasništvu države, ali je sada carska porodica preuzela, odnosno vratila svoje imanje, jeli? Tako da je to kao muzej. Aha. A bili smo i u manastiru pokrovu Presvete Bogorodice, gde se nalazi mali prst Svetog Save.
Ostatak možete i se nalazi u manastiru Mileševa, ako ne znate, evo sad znate. I nalazi se Hvala jedna kaži. Jedinstvena ikona, slušaj ovo, Presvete Bogorodice sa krilima se nalazi u ovom manastiru i na još jednom mestu kod nas u Pirotu. Pored Pirota ima jedan divan manastir gde se nalazi ta ikona sa Presvetom Bogorodicom sa krilima, taj manastir je dobio na poklon od bugarskih ikonopisaca. Da. Evo sad jedna priča. Hvala na ovome, kad dođeš ovde pa ćemo više da se ispričamo o tome šta ste snimili, ali hvala ti za ovu informaciju. Šta je bio povod za naš poziv tebi? Ovih dana je bila godišnjica od rođenja Tošeta Proeskog. Bio je tu jedan dokumentarni film koji je pravljen. Mi smo rešili da pozovemo neke ljude za koje znamo da su nekako bili bliski sa njima, možda nisu našli svoje mesto u tom filmu, ako već govorimo o tim nekim stvarima koje su onako... Za njega kažu da je anđeo koji je otišao gore, koga se mi svi sećamo evo i danas i koga spominjemo sa radošću i kada je umetnost i kada je veličina jednog čoveka tako mladog u pitanju. Jeste, slažem se u potpunosti s tobom. On, sve dokle god ga pominjemo i pevamo njegove pesme, on neće biti zaboravljen i uvek će živeti. Jedan naš zajednički prijatelj, Tošetov i moj, Erik MC Fox iz Skoplja, je sada napravio kompletno novu pesmu koja je bila demo snimak i koju je poklonio svim fanovima i poznavaocima i obožavateljima Tošetove muzike i opšte njegovog glasa, napravio kompletno nov aranžman i to je sve spakovo i napravio lyric spot. Tako da, eto, sve dokle god ga pominjemo, on će živeti. Meni se i dan danas dešava da kad god krenem ka Kruševu, recimo, kad sam u Makedoniji, da se uhvatim za telefon, da ga zovem, da ga pitam, brale, jesi za kafu? Taman sam htjela da pitam, je li vreme Nikad i što pomoglo? Ne. Kažu, vreme leči, ma kak? Da. Ti ćeo? Ovo su one situacije kada je glupo bilo što reći. Da, tvoja, najbolja, njegova numera koju najviše voliš. Pa nećeš verovati, to su uglavnom pesme koje niko, mislim, njegove sve pesme su se pevale od početka do kraja i sve pesme su obožavane, ali najviše volim onu koju je snimio na samom početku svoje karijere u Srbiji. A to je? I uopšte u Makedoniji. Krenuo da peva u Makedoniji, tako je počeo i karijeru i u Srbiji, pa kasnije u Hrvatskoj i tako dalje. Ali najviše volim Sonce vodvojte Rusi kosi. Kako? Sonce vodvojte Rusi kosi. Dalje? Neće dalje. Nikada ne mogu da pevam njegov. Ne može. Znam, shvatam. Volim te puno. Nikada. Hvala ti puno. Volim ja vas. E, čekaj, stani. Setila se. Šta je? Setila sam se. Čega? Da čestitam televiziji K1 što su dobili tako neprikosnovenu novu novinarku i voditelju. Wow, ej, kumo, onoliko ti falo! Ljubim te, Jelena Helc. Ljubim te, volim te, hvala. Samo ti kažem, ovde u studiju nam je Jelena Gavrilović, ne znam da li znaš, pa ako želiš možeš i da je pozivim. Ja bih volao vas da je na sceni da vidim jednom. Kaže ona da naučim sav tekst, ja kažem ti Jelena sigurno neće ga nauči. Ima prompter. Jelena, najlepša glumica među pevačicama i najlepša pevačica među glumicama. A ti si duša moja najbolja na svetu, volim te puno. Svi te volim i dođi što pre. Ljubim vas mnogo. Ćao. Doći ću obavezno. Bye. Uživajte, pozdravi sve. Suncevo tvoj rusiko. Znaš to pesma? To je omiljena Tošitova pesma. Uf, znaš šta, ja moram da ti priznam da ja stvarno volim kad on peva makedonske izvorne pesme. I to je, za meni ono zajedi, zajedi. On je njegov čuveni nastup, svi ga znaju. To ostaće i još uvek sanjam da smo zajedno. To je nešto što onako... antologijski, znaš. Ja moram da ti kažem da je bilo par ljudi iz javnog života i žena, pri tome mislim,
Neću sad sve da ih, ali evo samo ću ove posljednje da kažem, da ne bi ima tu 5-6 njih, ali Jay kao neko ko je odavde i Toše kao neko ko je odavako, sa istih su prostora, ali nezavisno od muzičkog žanra, nezavisno od toga, odakle ko šta, su ljudi koji izazivaju kod onih koji su ih znali, koji ih vole, koji zna njihove pesme, uvek taj odi, ne možeš dalje, tu je na ivici suza i zato Tijana ne može da peva. Evo, izvolite. Da, pre pesma, da. Mi prvo idemo red teškog reda. Čekaj, može to? Kako se misli da pevam? Istorija jedne ljubavi. Šta? Da pevam? Ne. Malo rekaš hoću. Ne da hoćeš. Ne, rekla sam možda ću, ali nisam rekla da da. A osim toga, najavila sam da ću doći opet za... Dve, tri nedelje. Znaš, ja se spremam, ženo. Nema to kod mene, dođeš, uzmeš mikrofon, jel tako? Mislim, stvarno, evo, znaju ljudi, nastupali smo toliko puta. Nema to kod mene, to ne. Da zato ona ima, da zato ona peva po koncertima. Nisam ni ponela ni drugu haljinu da se presvučem ni da izađem da nastupim. Zato ti pevaš koncerte, a ja po kafanama. Štreber. Ja po kafanama, ona koncerte, to je stvar stava. Znaš što smo rekli? Ako uđeš u kafanu na koncert, nikad nećeš stići. U 40. godini, da ti kažem, u kafanu ne ulazim, samo da se provedem. Prošlo mi je vozno dobro. Slušaj, nikad vozovi nisu prošli. Šalic. Znaš što sam ja htjela da ti pitam? Ti si redko lepa, atraktivna, zgodna, uspešna, sve što jednoj ženi može i sve što jedna žena sanja, jel, da bude i da postane, ali znam pouzdano, ne lično, ne pričam lično tebe, pričam o takvim tipovima žena koji su retki i znam da ta vrsta pojave nosi jednu težinu sa sobom. Je li to tako u tvom slučaju, u smislu težine, kada ti lepota, pamet, talenat, dar, ta prpošnost, harizma s jedne strane donesu puno, donesu jednu svetsku karijeru, ali donesu s druge strane spoticanja, ljubomoru, ogovaranja. Pa to je normalno u našem poslu. Ja mislim da je to stvarno, bez toga ne bi bilo tog suspensa da se to ne rešava. Ali u početku karijere, kada si mlad, onda to shvataš tako tragično. Onda ti ništa nije... Onda osjećaš da, pored toga što atraktivno izgledaš, ako da kažem da si lep i lepota je sad kategorija za diskutovati, osjećaš da moraš da uradiš, da daš još više zato što te ljudi gledaju kroz prizmu toga kako izgledaš. A onda posle samo treba da prođe dovoljno vremena da shvatiš da je to tvoja prednost. Jer, kako je govorio jedan naš poznati operski pevač, lepa žena ako ima nešto i da kaže, to je već nešto. A lepa žena, kako lepa žena gleda na ove ostale žene u našem društvu? Pričamo o najviše ovim pojmovima nasilja, ne samo i nužno ovoga kušarskog gde je Jelena Stupljena, naša koleginica, uskočila i podržala. Kako ti gledaš na te fenomene? Kako ti vidiš? Ja negde, naravno, sva podrška ženama, to nije, ali ja uvek, to je jako jedna dosta duboka tema za kopanje. Sad bi mogli da iskopamo ovde sve i svašta. Ja uvek volim da, kada se nešto desi, uvek volim da saslušam šta se to desilo. Najlakše je optužiti nekoga bez činjenice, tako da sad je postalo jako moderno da svi su silovani, svi su optuženi, nasilje svuda. Sve u redu. Takve ljude treba zatvoriti, treba ih kazniti i društvo apsolutno treba da ih osudi. Ja bih voljela samo da vidim kako je do toga došlo. Kako se to desilo i kako to da promenimo u našem društvu. Mi smo kao ono iz srednjeg veka, izašli smo iz neke skolastike i sad ajmo sve što se desilo u društvu, ajmo sad sve napolje. Ne možemo više da primimo ubistva, informacije, zlostavljanja, silovanja. Ja više nekad, evo iskreno, ja stvarno živim u nekom bablu, u svom nekom malom i uvek, apsolutno uvek podržavam kad god su te ženske teme u pitanju, jer znam i sama kako se suočavamo sa tim, lepa žena, atraktivna žena, uvek je... Ili bilo koja žena u nekoj pozici. Bilo koja žena, vidi, ne mora žena da bude glumica da bi je neko zlostavljao, znači te žene doživljavaju to po kancelarijama, po firmama i tako dalje. Žene doživljavaju da budu zlostavljene od drugih žena. Zašto niko o tome ne priča? Sada ću da kažem, koja je gori kada dođe do toga? Tu je tanka linija. Što je izgleda žrtva, ono kao žrtva vršnjačkog nasilja? Pa žrtva ženskog nasilja, pa žene su grozne isto, kao i muškarci. Ima tu mnogo tema za kopanje. Ljubomora je naravno ono što je sasvim normalno i prisutno u našem društvu i tako dalje. Ja sam naravno doživala to. Ima jedna naša glumica koja je rekla, jo Bože, stvarno je strašno to što ću da kažem, ali ja ću da kažem, eka bi sad mi svi pričali ko je nas sve startovo silovo i to, otvorila bi se jedna Pandorina kutija, ali stvarno je tako. Postoje priče koje mi, ti ja znamo i po akademijama i tako dalje, ko šta, koje nikad niko neće izgovoriti. I to je strašno. A zašto ih neće izgovoriti? Neće, zato što ih je sramota. Sramota ih je, to je nešto što je stid. Nije primereno, vidi, ja sad već imam toliko godina, glupo je sad da mi neko kači tu etiketu. Ja sam stvarno jako
pozdravljam i poštujem i koleginici i sve žene koje su istupile sa tim problemom. Da. Jer to ti je kao ono slovo, sećaš se slovo srama, to ti je kao pečat. Absolutno. To je nosi... lako reći, izađi, istupi, a niko ne zna koja je lavina. To je strana A, a strana B, imaš li pravo da ćutiš, obzirom na to da se tu može desiti još nekom još i kao negde kao želiš da se nešto promeni, a znaš kakve planinčine ispred tebe koje treba da preskočiš. Ma ja imam... Gdje je tu prava mera? Pa... Mera je samo u nama, to ti znaš. Ne može tebe niko da natera da ti kažeš nešto što ne želiš. Ja imam prijateljicu, jako blisku, koja je doživjela to nasilje u osnovnoj školi od strane profesora i nikada nije to rekla. Uh-huh. Da, da, ja ih znam više. E, i onda, znaš, ljudi, malo se zapitaš kao pa što? I to od omiljenog profesora. Roditelji su voleli i tako dalje, deca idu u školu. Znaš, treba... Ima tu zloupotrebe i svega i svačega. Ja kažem, zato treba otvoriti oči, zato ti psiholozi koji su po školama. To je sad jedna tema, mi možemo o tome da pričamo danima, mesecima. Meni ovo, i to ćemo pričati ono kad budemo baš otvorili tu temu ovde sa stručnim ljudima, je jedino bitno da se neke stvari ne podrazumevaju. Ništa se ne podrazumevaju. Da neko se ne smatra manje jakim, ako mu, pogotovo žene u tim nezavidnim situacijama, ako u stvari ne smatraju da se sa njima radi kako treba. Jer iz te nezavidne situacije, to sam juče rekao, nekako sam baš osmio, to mi je jako... Iz te nezavidne situacije prave svoje najveće životno delo za one koje se odluče da rode i dobiju svoju decu. Tako da treba da budu svesne da i uslovi i načini na koji se ophode prema njima budu adekvatni, ali adekvatni onima što i medicina zahteva od njih i tako dalje. O tome ćemo stručno da pričamo, da ne bi ovdje polemisali. Hoću da te pitam još jednu stvar. Jesi li mi ti dobro ovako? Pa ja sam ovako sam baš dobro. Mislim, trudim se da budem dobro. Pravim tako pauze s vremena na vreme, ne valja puno ni raditi, mora malo čovjek da se odmara. Onda kad si me zvao i rekao si mi, kad sam rekla doći ću, on kao, stvarno? Ona je jedna od onih koja kaže, ej, desi, kako si, kako si, ali ne mogu sad. Nema da me zoveš sad. Nije bolo, uvek me zoveš kad sam nešto pretrpana, kada snimam i onda zamisli kako je, taman dođeš kući, skinuš svu šminku, sve, i sad zove me Boško, pa gde ću sad i idem ponovo. Sad te pitam nešto, ili ja smijem da pitam? Pitaš što god. I je li emotivno sve u redu? Tu je uvek najbolje sve. Ja sam uvek srećna, vole. Pa znaš, okačila sam fotografiju na Instagram, ja ništa ne krijem. Kad sam upacala frajera, ja sam to i pokazala da ljudi vide ko je čovek, da mi ne smaraju, da me ne zovu. Čekaj, ja nisam vidio, hoćeš da mi kažeš ko je? Kako ne znaš, vole? Si upoznao njega, nisi? Nisam, pa ja sam malo na društvenim mrežama. Dobro, on se zove Dario, to je sve što ću reći. Dobro. Ne bavi se našim poslom, što je sjajno. Dobro. Ja to zovem ordinary mortal ili običan smrtnik, što je za nas glumce najbolje. Zajedno smo već 5 godina, tako jedna lepa, stabilna veza. Verena sam, bole, verena sam, bole u novinama. Čekaj, znaš koliko se razume u prst? A i znaš koliko ne vidim ovaj prsten? Ali sija kao... Slušaj, pa imam 41 godinu. Malo pre sam pričala, moje drugarice su stigle da se razvedu jednom, dva puta. Slušaj, dobiju decu, troje, četvoro, jasniš, nisam ni udala. Pa stvarno nema smisla. Biće, pa ja znam da hoće. Biće. Biće. Da ti kažem. Ali biće zato što tako treba. Tako treba. I biće sve što ti želiš. I to isto je tačno. Uvek bude kako ja želim. Molim lepo. Čekaj da se naštimam za to, bit će kako ja želim. Morate čuti. Pazite se sad svi šta će biti kad bude kako ja želim. Sjavljaj se! Jelena, volim te puno. Ja tebe volim. Da mi budeš najljepše tamo na premijeri, pa nek oni Vogue Runway objavi 3 fotografije. Kaže, vidi ova, znaš oni, pošto nas potrebno, kaže, odakle došla, a najlepši izgleda. E, to će da bude najveća pohvala nama ovde. Hoće, znaš šta, mnogo sam srećna. Stvarno je to za mene velika stvar i velika stvar za sve glumce koji odavde dolaze. Jako nas stavljaju u taj neki koš, mi iz jugoistočne Evrope, mi ovo, mi ono. Ma mi smo super. Tako je. Mi smo odlični. Mi smo nama najbolji. I mi znamo u tom kadru da, veruj mi, ostanemo jako dugo. I da pokažemo koliko smo sve ono što nisu znali. Tako je. Ovako, ova pesma je bila napisana za kraj, pošto se rastemo, hvala ti puno, srećemo se ovdje kad budemo pevali. Ova je bila napisana za Slađana Miloševića. On je rekla, pa neće tu pesmu da peva. A onda otpeva Oliver Mandić i nije kome rečeno, nego kome je suđeno. Znaš ono, znaš ono, be, a nije be, ne. Ljudje me nežno. Hvala ti puno, idemo dalje. Bavimo se Euroviziju. Hvala ti.